jeste, stvarno smo, mislim, eto, Nuć i ja, ne mogu njega da izostavim, obeležili smo ovu godinu sa nastupima i sa pesmama i sa hitovima. Sad sam svež sa američke turneje, vratio sam se u Srbiju pre, ajde kažemo, nedelju dana. I ovih 7 dana sam stvarno tražio da nigde ne nastupam, da bi se malo odmorio, da bi mogao se spremati i za Jahorinu i za ostale nastupe i koncerte koje imam do kraja decembra, tako da ovako, onako, jako sam ushićen i srećan što ćemo konačno moći da se vidimo i na nekim drugim mestima i drugim gradovima. Da, zapravo, mislio sam kao da poznaješ u biznisu i to još pre godinu dana, a tek sad shvatam koliko ništa nisam znao. Tako da, a i opet razumem da će tek da se dogode stvari koje će da mi okrenu, koje će mi okrenu vrtešku na opačke, ali svakako mislim da treba jedno... Moja tajna je u tome što sam zaista stvarno normalan sa svima i onako opušten. Nema razloga za nekom prepotentnošću ili, kako se to kaže sada, uzdizanjem sebe. Mislim da je to najveća greška nekih ljudi. Ja to zaista nemam, tako da eto, zbog toga imam i lep odnos sa medijima. Ovu godinu mi je obeležilo to što sam ispunio sve ciljeve koje sam namerio. Ove godine sam zvanično, mislim, čak i najslušaniji Srbi na svim streaming platformama na svetu. Uspeo sam u tome što sam namerio. Imao sam eto neke internacionalne duete sa velikim evropskim zvezdama, tako da sam čak i malo tu neku internacionalno polje zahvatio i stvarno mi je namera već sledeće godine da malo ozbiljnije krenem u to, a do kraja godine mogu da očekuju, publika može da očekuje pesmu sa jednom od možda najvećih italijanskih zvezda. Opa, da li ćeš nam reći o kome se radi? Još uvek ne, ali eto, kada bude došlo vreme, sigurno ću se oglasiti svima. Mislim da apsolutno jeste, kako na poslovnom, tako i na emotivnom planu. Neko sam dosta postao zreliji posle toga i eto, to je neka nova škola, neko novo iskustvo iz koga sam dosta naučio i nekako najviše sam se posvetio radu nakon toga i to je glavni razlog kako sam eto, jednostavno očistio glavu od tih nekih stvari i napravio zaista eto, onako pristojan uspeh. Ja mislim da ako sada nisam naučio na greškama koje sam pravio, mislim da sam apsolutno glup kao počak. Još uvijek ja nemam kao buduću devojku, da, ali pa sigurno da jeste, ali kako bi nekako tražim devojku koja bi stvarno razumela ovaj život koji je zaista, koji je stvarno na točkovima što se kaže, tako da na ovom momentu kad budem našao osobu koja može da razume to i da se prilagodi tome, naravno kao što bi se ja prilagodio nekim zahtjevima moje lepše polovine, to bi moglo da uspe. U svakom drugom slučaju mislim da bi to samo bilo onako prisiljavanje nečega što ne treba postojiti. Znaš kako, to kažu kao preko noći, ta moja noć je trajala 7 godina koliko sam počeo koliko se bavim ovim, tako da mislim da nekako... zreo jesam, ali još uvijek sam klinac, znaš, još uvijek imam iskreno neke porive klinačke i želje i ambicije, ali mislim da je to sve normalno za moje godine i samo treba da budem onako prizeman i da ne letim puno i da malo kontrolišem energiju koju imam. Jeste, on eto, studira pravo, ima neke on i ja smo dijametralna razlika, bukvalno. On eto, studira pravo, želi da se bavi pravom, politikom, nekim društvenim stvarima. U tom smislu, ja sam eto, ušao u biznis. Tako da te savjetuje on nešto? No da, on je možda i najpametnija osoba koju sam sreo u životu, iako je samo godinu i po dana stariji od mene, ali 90% stvari koje sam dobro uradio sam njegovim savjetom, tako da brat je tu stvarno uz mene i držimo se kao prsti nokat, što se kaže.